Ajde da slikam vas dvoje, važi. Hm? Ajmo selfie. Ne, vas dvoje samo, molim. Ne, Bubi, ajmo na kraj. Nisam nešto u fazonu, ne mogu, stvarno, ovo je, ajde. Bubi, daj. Ajde. Zakoči kolica i namesti se. Ajde. Evo, daj mi. Skočio sam. Čekaj. Slike. Ajde. Ajde. Neću ja. Zagrli me. Marko, trpi!